gdje sad krećete. Teodora, reci mi kakvi su životnici, koliko si zadovoljna svojom igranjem na konkurenciji? Pa, trenutno sam vrlo zadovoljna celokupnim organizovanjem. Aha, ti se dopada kako je organizovano? Da, kako je državno organizovano, bolje nego prošle godine. Sviđa mi se kako sam igrala, svaki meč sam dala... Bila si baš ubedljiva, čini mi se, tako? Svaki meč 100% od sebe i nadam se da će tako biti danas. Našo isto pitanje za tebe. Ja sam prezadovoljna, iskreno da budem, jer sam odigrala jako dobar meč, kvalitetan. Dugo je trajao, tako da bilo je 3 seta, jako napeto. Svaka je držala svoj servis i igrala se jako čvrsto. Sviđa mi se, baš je lepo i ovde u klubu i kako možemo da gledamo sve terene i sve super. Petra, takođe isto dva pitanja za tebe. Pa, takođe sam zadovoljna svojom igrom i isto rezultatom kojim sam napravila. Ovo mi je najbolji rezultat do sad na našim turnirima. Jedino što sam prošla, tačnije ove godine igrala isto polufinale do 14, sad do 16. Dalje... To je bilo u Portlandu, tako? Molim? Je li u Portlandu? Da. Svaka čast. Znaš da će biti prenošeno uživo i ono, rezultat i sve. Jovana, takođe isto. Ja sam zadovoljna kako sam igrala, svaki meč sam odigrala, imala sam neki cilj koji trebam da ostvarim u tom meču. Organizacija je odlična, stvarno i uslovi za igranje i sala i sve to zajedno. Sviđa mi se što ima live stream, to je nešto novo što se sada ubacuje na turnirima. Da, tako da je sve stvarno super. Eto, neću puno da uzdravim dalje i srećno u polufinalu. Hvala. Momci, odigrali ste odličan meč, video sam baš je bilo napeto. Ajde prvo, Aleksandar, za tebe za utiske u meču. Kako? Nisam čuo. Za utiske u meču. Aha, pa bio je dosta dobar meč, malo je fizički težak. Ja sam baš dobro odigrao prvi set, možda je on malo lošije odigrao. Posle, on je malo se digao, ja sam onako malo bio nestrpljiv i nisam mnogo razmišljao, malo sam na silu išao, ali dobro ne, okej, dobro je ono odigrao i... Samo je falo u tom trećem setu da se vratiš skoro. Da, malo sam se više nervirao u trećem, ali nisam trebao, ali dobro, da. Pa ništa, prvi set, malo slabije noge, da sam imao možda malo bolje kretanje, možda bi prošlo bolje, drugi set sam pojačao kretnju, fokusirao se, on je malo više grešio, preuzeo sam u svoje ruke i malo sam igrao defanzivnije. Drugi set, treći je bilo, ne znam, on je sve vreme igrao dobro na nivou, malo sam pojačao treći, napravio sam veliku prednost, posle je malo grešio i ja malo da, i posle za malo nisam izgubio, ali održao sam fokus i završio meč. Dobro, tebi želimo sreću u sutrašnjem meču, koliko ste uopšte zadovoljni nastupom? Dobro, organizacija turnira je ekstra, sve je super. A, organizacija? Dobro, lepo, malo samo nešto prostor između terena. Malo prostor, da, ali navikli sam, ne vezu šta da radim. Ovo je nešto odigrali na onim većim, dobro. Samo još nešto za zimu, šta planirate, da li, kakve su turnire ćete igrati? Ja čekam u januaru, neću do, ja mislim možda 10. januara odigrati neki turnir. Vidjet ću možda će neki ITF, možda neko putovanje ili nešto, ali moram da vidim, ne znam. Zavisno od uslova? Da, i možda odem negdje malo dalje, na par turnira i tako, ali više ću ITF-ove igrati. Ja sam planirao ITF na Zvezdi, tamo ću odigrati, pa da, tamo ću... Molim? Godinama tamo ću odigrati svoj klub, posle mislim da ću možda otići u Antaliju, ali samo ITF, tenis Europe više neću igrati, možda neku prvu kategoriju, drugu ako ima ovde i onda možda negde južnije dole Afrika, tako nešto. Pa da, se zagrejem, da uzmem dobre poene i da se vratim ovde u Europu da igram. Eto, hvala i srećno. Hvala vama. Hvala, prijatno. Evo, samo ti često sam još jedan imali uspeh uopšte, dali smo svaka čast, bili kroz gosti, nam se to je bilo lepo. Poslije ću samo mogli smo kroz par reći kako ti je bilo ovdje za nas i nadam se da ću stvariti mnogo uspeha. Čestitam i srećno nastavku karijere, volim, jedan mali aplauz, da momka. Čestitam ti na dobrom rezultatu ovdje, znam da danas možda nisi zadovoljni što. igram, ali uopšte reci mi kako si zadovoljan današnjim mečom i uopšte nastupom u prvenstvu? Pa što se tiče današnjeg meča, pre svega želeo bih da čestitam Vladi, on je odigrao izuzetno dobar meč. Ja sam se juče protiv Sergeja istrošio i fizički i emotivno. Nisam mogao danas da pokažem svoje najbolje izdanje, ali što se tiče turnira, pre svega sam veoma zadovoljan igrom i učestvovanjem na njemu. Reci mi, kako ti se dopala ovde organizacija? Da, ovde je organizacija ok, ovo mi je već treći put da igram ovde u teniskom klubu Đukić. Dopada mi se organizacija, atmosfera je super, sve je odlično bilo. Imaš samo kratko planovi za nastavak sezone, znaš što se... Pa planirao sam ove godine da igram više ITF-ova. Sad sam prijavio 3 ITF-a u Keniji, 24. januara, pa još 2 nedelje nakon toga. Vidjet ću kada su ove pripreme za reprezentaciju, pa ću da uklopim šta mogu da odigram. Dobro, se mi smrzavamo, ti ću da se malo greje. Pa da. Srećno i dalje u nastavku sezone. Hvala.